Godine 2010. Dolazi nam. Superman. Novi Superman. Ponovo. Mnogi neobavešteni mislili su da je pao sa Marsa. Ne. Ovaj superheroj dolazi iz dalekog svemira da isteruje međunarodnu pravdu. Još kao mali pokazivao je neverovatne sposobnosti. Nije voleo uska odela, ali je voleo mačke. Izvoli mačku. Superman, uđi. Hvala. Uzmi ličnu kartu, gospodinu, molim. Ajde brže, to nesi vama. Evo sad ću, daj ličnu kartu. Mislim da nema ličnu kartu, da uzem nešto drugo. Dobro nam došao. Hoću da znam zašto ste me pozvali ovde da dođem. Morao sam nešto drugo da završim. Sad ću ti pokažem. Ovo je moje malo carstvo. Što je teško? Ovde pripremamo ocepljenje Floride. Šta misliš o tome? Ja sam namestio... Šta ti kažeš? Ska problem. Pa, to je stara država Florida i ona ima svoje principe. Ne. Nisi ti to dobro razumeo. Ova ovde linija crvena. To će da bude nova granica na Floridu i ovaj deo Floride će da bude naše. Nema više stare Floride, ima samo nova Florida, naša. Dobro, evo. A što je bilo, bilo je, mislim. Zašto da se svađamo, mi smo braća. Ti ovde, Supermene, možeš da dođeš da pogledaš stan... Kao Kosovo, što ste oduzeli. A to misliš kao Kosovo? Nema više Kosovo. Kosovo je republik. Okay. Moja republik. Evo ga. Evo vidiš kako je to lijepo. Šta je ovo? Čudo briše. Djeca se igrala sa flomasterima, malo napisala i šta da radim? Odmah briše. Pa dobro bre. To neće proći ni savjet bezbednosti, ni druge institucije. Znači, ska problem.